nastavak. Tako da, uživajte u video, a mi idemo na video. Napokon smo stigli u Etiopiju. Znam da ti je sad dušo žao što nismo napisali Brooklyn, ali morala sam. Zbog tvoje sigurnosti. Bezbedni smo u Etiopiji. U Etiopiji smo bezbedni. Zbog onog tvojeg tate ubice što su javili na vijestu. Ali idemo. Nemoj da se brinješ. Imaćeš ti dobro djetinjstvo. Sad ćemo da uzmemo kola. Wow, kako dobra kola. Hajde, idemo. Idem. I mnogo bolje kuće. Upsić. Idemo ovamo. Ovako. Idemo ovdje. Idemo da kupimo kuću. To ne boli mi nogu. Super, ima gore. Evo, ovdje nisam nikakvu kuću. Evo nas. Sad ćemo kupiti kuću. Koju ćemo kuću kupiti? Hajde da uđemo unutra. Wow, baš je prelepa. Meni se jako dopada ova kuća. Baš je onako prelepa. A možda ću da promenim kuću pošto... Ovdje nema sa tecu, soba i tako to. Tako da morat ću promijeniti kuću. Ok, dušo, ovdje ćemo sa živjeti u Livetopi. Više nećemo se vraćati u grad Brookhaven. Zato što tamo nismo bezbedni. Sve dok policija ne uhvati lopova, kad uhvati, onda ćemo se ponovo vratimo u Brookhaven. Hajde, sigurno si jako istrpena. Putovali smo jako dugo. Sad ću te staviti u krevet. Tako. Idem da se raspakujem. Kofer ću ostaviti ovdje. Pa ću se poslije raspakovati. Idem da se odmorim. Jako sam umorna. Ne znam da li ću uspjeti da uhvate tog lopova. I onda skuvam sebi jednu kafu. Mislim da ćemo ovdje ostati jako dugo. Ceo svoj život ćemo svim ostati u Livetopiji. Pošto Livetopija je jako dobar grad. Ima jako dobrih ljudi, a ne kao u Brookhaven. A bođu se. Upsić, to ću počistiti. Sad ću da gledam na vijestima malo nešto. Da li ima neke nove vijesti? Da li su uspjeli da ga uhapse? Evo su vijesti. Evo su. Ajmo da čujemo. Ovako, ajmo da čujemo. Poštovani građani grada Livetopi, danas smo potražili ceo Brookhaven i nismo mogli da nađemo zatvorenika koji je pobjegao iz zatvora. I još policija još traga za njim, još ne znamo gdje je otišao. Zadnji put smo vidjeli gdje je otišao na aerodrom, ali ne znamo tačno gdje je otišao. Na aerodrom? Je to ona rekla aerodrom? Pa mi smo otišli na aerodrom u to vrijeme. Ne. Da li je to nas lopov upravo pratio i zna gdje smo? Oh my god.
Ok, ja sad trebam da idem do grada. Moram nešto da obavim nešto u grad. I tako to. Uzet ću hoverboard. Hoverboard. Ili kako god se zove. Ne mogu da izgovorim, ali dobro, sad to nije bitno. Bitno je sigurnost male djevojčice. Dobro. Nešto sam vidjela u toj kući, nisam sigurna šta je to bilo. Ok, samo idem ovako pravo, ali nisam tačno vidjela šta je to bilo. Ok, malo ću istražiti ovaj grad. What? Šta? Šta je ovo za boga? What the fuck, šta je ovo, kakvi su paketi? A šta bi ovo trebalo značiti? Neki paketi, joj pa... A jada, mala djevojčica. Zdravo. Super, niko neće da priča. Čije je ovo džip? Nema nikog. Nešto mi je sumnjivo, kao da nas je pratio i imam osjećaj kao da je i on ovdje. A na vizijama sam čuo da se i on, da se prerušio u nešto, da ga ne primete. Sad nisam svoj što se prerušio, ali... Idem kući, onako je već kasno, trebam da idem da spavam. Onako sam jako imala jako težak dan. Preselila sam se u Eve Tokiju. Napustila sam Brookhaven. Ovdje sam malo pred nekog videla, nekog muškarca u ovoj kući. Sam malo pre videla. Čekaj. Nešto mi je to poznato, ali se možda prerušio u devojku kako bi ga lako da ga ne prepoznaju. Sigurno je to naumio. Ali moram da obedim policiju, moram da ih obavestim. Ok, ja moram definitivno da ih obavestim. Gdje mi je telefon? Ok. O, ispala mi je telefon na pod. Ok. Morat ću 192. Halo. Halo, dobili ste policijsku stanicu, izvolite. Ja sam htjela da prijavim jednog zločinca koji je bio u Brookhavenu, ali nas je pratio do Livetopi. Vidjela sam ga u kući kako maltretira jednu devojku. Maltretira je. Da, maltretira je. Tako da... Ok, hvala vam što ste nas obavestili. Mi ćemo odmah početi da tražimo u Livetopi. Ok, hvala, doviđenja. Će biti jako brzi. Ne želim da je izgubim. Hajde, idemo dole. Bićeš ti sretna ovdje u Livetopi. Ok, vada će policija jako brzo doći. Spustit ću te ovdje. Molim te, budi ovdje. Tu, nemoj da se pomeriš, molim te. Idem da proverim još jedan put. Kako... ovo mi se stalno dešava. Ok, 192. Halo, sam se htjela da pitam kako napreduje istraga za tim kriminalcem. Zašto se jako bojim da ne izgubim ovu devojčicu. Još nemamo traga ni glasa za njega, možda ćemo naći. Ok, naćite ga što pre.
Jako se prejem za tu devojčicu. Ne znam da li ću uspjeti da ga nađe. Ne želim da je otme i ko zna šta će ju uraditi. A znate šta, neću ja više čekat da policija to uradi, nego ću sama lijepo otići da nađem lopova. Dok ja čekam policiju da on, policija uradi svoje. Čekaj. Ti si mi nešto poznat. Da vidimo. Nijema ga, znači možda se sakrio. Gde si? Sakrio si se negde. Gde si? Izađi gde kog da si. Možda ne. E pa naći ću ga ja. Naći ću ga. Neće mu to biti prvo ili ni posljednje. Pa dobro. Dobro, ako te nema tu, možda si negdje drugdje. Znači nisi kući. Sad sam sigurna da si ti nas pratio do Livetopije. Naći ću te ja. Sama ću uhvatiti kriminalca. Sama. Idem. E, sada ću sama uhvatiti kriminalca. Ovamo nema nigde. Ne. A ne, ovo je devojka. Da vidimo, nema. Dobro, sve je čisto. Sve je čisto. To možda je ovdje negdje. Možda pitam. Izvinite. Gospođo. Jeste pitali, jer ste vidjeli jednog muškarca koji je ubica i pratio me sve do Livetope. Gospođo, ja ne znam o čemu vi pričate. Kogod. Svima još ne kapiraju. I gdje su policajci kad su mi najviše potrebni? Šta? Nema ni nikoga? Pa ovo je nečuveno. Nema nikde. Je li to rupa? Ok, ovo kuće, ne znam što radi, tu malo se bojimo u kuće, da? Dobro, ali policajca viš nema nigde, ni traga, ni glasa. Gde su svi policajci kad su mi potrebni? A naći ću ja sama. Sama ću ja naći kriminalca, sama. Ne treba mi niko. Dobro, te su sve devojke. Oj, nema nigde. Našla sam njegovu kuću. Cin. Neko me zove na telefon. Halo, vi ste? Da. Ko je to? Mi smo policija. I imamo jako dobre vesti. Kakve dobre vesti? Uspjeli smo da nađemo kriminalca, tako da bit će bezbedan u zatvoru Brookhavenu, tako da možete se vratiti u... Tako da mogu se vratiti u Brookhaven. Jel stvarno mislite da je bezbedan? Jel stvarno mislite da je za Brookhaven bezbedan od tog kriminalca? Da, bezbedan zato što će biti u zatvoru 10 godina. 10 godina? Zar ne bi trebao da bude malo više zato što je ubio ženu i pokuša da ubije dete?
Pa ne znam, tako mu je sud odredio. A gde ste vi bili? Čuo sam nešto da ste se vozili. Htela sam ja da ga pronađem, ali hvala što ste vi našli. Mnogo vam hvala. Znate kako mi je sad drago. Pa da li trebam da se vratim u Brookhaven ili... tako da ja mislim da možete da se vratite u Brookhaven. Sad je Brookhaven potpuno bezbedan. Istražili smo njegovu kuću gde je živo. Sve smo istražili. Tako da sad je Brookhaven grad bezbedan od kriminalaca. On će biti smrtno kažnjen zato što je ubio ženu i pokušao ubiti malu bebu. Tako da ne brinete se. Okej. Okej, dušo. Idemo na aerodrom i idemo u Brookhaven ponovo. Ja ne mogu da verujem da sad opet idemo u Brookhaven. Ne znaš koliko sam sretna. Uspeli su da pronađu tog kriminalca. Ne mogu da verujem. Jako sam presretna. A ja sam čak i htela ja da nađem kriminalca. Mislila sam da je policija zaboravila na to i da neće oni naći, ali pokajala sam se. Oni su mi već našli pre nego što sam ja. Džabe sam samo lutala po gradu, po budala. Tako da, sad sam jako presretna što su kovačili. Idemo sad lijepo na aerodrom i idemo mi u grad Brookhaven. U naš grad gdje smo rođeni. Tako da, mislim da više neće biti ni jedni kriminalci, ni jedni hakeri, ni jedni ubice. Mislim da će biti ovaj grad Brookhaven jako bezbedan. I ugradili su kamere kako bi mogla policija da špionira grad, da li ima nasilja, maltretiranja, tako da. Evo ga, tu smo. Bog mi je to bila su najbolji grad na svijetu, ali ja nekako više volim. Brookhaven. We are now boarding all passengers traveling on flight TA-101. Idemo. Please have your boarding passes ready. Eno ga let! Avion! Brzo! Ono da stignemo na let. Neći kofer. Brže. Evo nas. Dobro da nije otišao. What the fuck? Sve je neko pravi romantiku u avionu. Okej, vraćamo se u Brookhaven. Jedva čekam da se vratim u Brookhaven. Nekoliko sati kasnije. Prošlo nekoliko sati i mi smo stigli u Brookhaven! Naš grad! Kako mi je nedostajao. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Brookhaven. Valjda više nema nijednih kriminalaca. Mislim da je sad ovog puta stvarno bezbedan. Idem da kupim apartman. Pošto sam prodala svoju kuću. Tako da idem da kupim apartman. Tu je moja beba. I sada idemo u apartman da kupimo. Jako sam presretna što smo došli ponovo u Brookhaven. I mi smo ovdje u našem apartmanu. Dušo, stigli smo u Brookhaven. Pogledaj samo. Ne mogu da verujem. Više nema kriminalaca, neće te baciti, neće te ubiti onaj tvoj otac. Dušo, srce moje. E, tako, sad smo mi došli u naš apartman, ovdje ćemo mi živjeti
Imaš ovdje sve što ti je potrebno. Pogledaj kako je prelep apartman. Tako da... Ajmo da gledamo TV. Ajmo da vidimo šta ima novo. Oh, vesti. Građani Brookhavena, imam dobre vesti. Jedan kriminalac je danas uhapšen, tako da možete živjeti svojim normalnim životom kao što ste i ranije. Više nećete imati problema sa tim kriminalcem, uživajte. To je to od tih vesti. To je nešto najlepše što sam ja ikad čula. Više nema kriminalaca. I to je to, ljudi. Ako vam se svidjela ova priča, lajkujte, subscribeujte se na moj YouTube kanal, a mi se vidimo u nekoj sljedećoj priči. Tako da, do sada, čao! Vidimo se!